Bistro, sì. Mramor. Mramor schiume. Ovo je ono skobajsko ludilo kad čovjek dođe u 3, pola 4 izjutra da zauzme mesto. A peca tek od pola 7, 6, pola 7 kad se razdani. Danas je 2. januar 2023. Prošlo je 4 sigurno, ne znam ja tačno koliko je. Možda i pola 5 ima. Drugi juče on je otišao za kamenje, za bombe. A ja čuvam mesto. Evo mi ga plovak dole. I on čuva mesto. Pa će da vidimo u toku dana kako će da se prođe. Juče smo bili, nije bilo loše. Skoro svi su vatali ribu. Neko uspešnije, neko manje. Ali se vatalo. Vidjet ćemo u toku dana kako će da bude. Do tad bistro. E, sad je krenulo je motanje bombi. Nema tu nešto mnogo da vam objašnjavam. Raseče se leb, preklopi, to je to. Mesta su se maksimalno napunila. Ribolovaca na sve strane. I kreće ribu, kreće žurka. Nego da ja nastavim sa motanje bombi. Gledamo se u nastavku. 15 za 9. Prvi skobarčić. Nal francuski lepa. Naravno, njega puštamo nazad. Plovak slabo košta vata. Preko puta tamo kolega, ne ovaj što mota štapu, već ovaj drugi tamo levo, imao je već 5-6 komada na feeder. I to lepi, krupni. Druga neka dešavanja za sada i nema. Nastavljamo dalje, pa će vidimo. Bombardovanje hlebnim bombama. Uveliko traje. Ume kume, dosta kidanja i na feeder i na plovak. Kad zakači, ne pušta. Aktivnost ribe za sad baš slaba. Tek sad ovde ovaj kolega što je u narandžastom i kolega do njega dole s leve strane su počeli tek sad da vataju. Od jutros, znači ništa, sad je ne znam nije oko 10 sati. Ali, slabo. I svi kažu da je juče bolje radila riba nego danas. Ali dobro. Tamo kod onog kolege na feeder, stalo. Slabo.
Na gore isto slabo. Ali što kažu, dan je tek počeo, pa će da vidimo. Evo, posle duže vremena, jedna babuška. I to krupna babuška. Stvarno lepa. Popularno mesto daleko vodi. Pošto dole jako loše radi, pošetao sam se čisto da vidim mrda li negde nešto. Još mote, nije grupa, mote. Da nije grupa, mote sam. Mote me nije grupa. Na mote sam gdje ja s gdje kao. Čekaj, ljudi. Olic, u dobro. Lako pa. Spusti se ti dole. Na mote još dobar je, dobar. Na mote još dobar je. Čuti. Izvuči se na sam. Čuti sam. Samo čuti. Čepanka, čekaj neće dođe, mora dođe. Mreno. Samo polako. Mislim dobro. Skubaljuje kako vreno. Ali muški. Uzdini ga vevem tu. Tuti bre. Če se prebe dole. Dobar. Učekaj samo. Čuti. Ali volite jove. Čuti. Tu glavu. Čuti bre go u krovno. Eko. Ajde, dini ga samo. Dođe vam. Se srbne. Neću trne, kura će doći. Sam ga ti nauči ovam dobro, izuči ga na ovo. Na ovo. Nema struna, kurca. Ajde, ko će kura smo dobro, kako će to vađe. Če da ga pokažem, sam da vidim. Vati ubejavke, baga. Vati ubejavke tam. Drži. Bez mere do. Zato me je beo ovde, ide, ne mogu ga, ne mogu ga volim. Drži, drži, drži. Ajde, će ga pustim dobro, levaj. Čekaj da pokažem bejavku. Bejavku, da ti pokažem bejavka. Bejavka. Rekao sam ukajem, daj da bacimo batinje nogu pišu. Bejavka ko leva. Veći od leva. Veći od leva, bati. Evo. Jedan. Dva. Tri. E, a vi vatajte bejavke na moravu. Ovaj ga ima 2 kila, garant. On je rekao, vatajte bejavku. Prošlo je negdje 14 časova, riba mestimično aktivna, vrlo osjetljivo uzima i baš treba se nahraniti dobro sa lebnim bombama da bi mogla da se peca. Recimo kolege ovdje dole su bacili preko 10 bombe i kod njih baš čest udar. Ovde sitan skobalj, ali baš sitan, to naravno se vraća nazad. I imao sam 2-3 dobra udarca, ali nisam ga dobro zakovao i otkačio se. I sad imao sam jednu skobalja i to je sve. Ali idemo dalje. Znači, mamac, leb, francuski i na vožđu, plovak, 3 grama, dalje se tamo baca, otprilike taj deo i hoće da uzme, ali mora se da jaka kontra da bi se zabao.
vidjet ćemo kako će biti do kraja dana. Za danas bi bilo to sve. Kod mene i kolege vrlo loše, jedva imamo po 3-4 ribe. Što se kaže krupnije, ova sitnija jeste udarala, vraćeno sve to nazad, ali kod nas vrlo loše. Zašlo je sunce, što znači da je prošlo 4, možda 4.15 ima. Evo kolega je sad zakačio nešto. Ja mislim da mu je ovo za ispis. Sad ću da vidim. Ali ga izvuka, mene dao. To bi bilo sve. Bistro svima, pošteno na vodi i da nam obale budu čiste.